Alo ženo, pa sinoć smo stigli. I kako bilo na more, pričaj ženo bre, ovaj moj još uvek nigde neće da me odvede. Ma prelepo je sve, crnci spalmu hladete, meni 10 dana drugarice ovde malo je. Ma ženo prava je milina, nego mnogo bre vrućina, pokvari se klima, Zdravko psuje mate redom svima. Ma džaba mi minići, po srca smo kupilići, požutela mi deca ki McDonald's krompirići. Vožnje još 2 sata i tada pozvao mene tata, sam mu lepo pričao da popravi tog Passata. Jedva mi dođo smo, ubi vazduh junski, znaš kako nas bre dočekali, baš ono vrhunski. Stigla sam u sobu i sad sam 2 deteta, a na krevet napraviše od peškiri 2 srceta. I sunčanicu prvi dan dobismo, znači žimi ti. I prvi dan mi Miloš imao 37 bre sa 3. I roka mu brufeno je oblog, je mu stalno stavljala, al hvala Bogu temperatura 1 dan mu trajala. Dobila sam već boju, na noge mi obrijane, stalno mažem kremu za samo potamljivanje. Važi, pozdravi mi to dete i svrati sutra da mi daš one magnete. Kako si se proveo, Zdravko? Pa bre onako, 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 pa bre onako. 7. dana ja za kuću već sam plako. Topi se beton, 10 dana mnogo, a 7 plafon. Znojim se ki konj, dete mi kuka da mu kupim žeton. Šta da ti rečem, sedim u hladu, neću se pečem. Pa bre onako, ujutro onako, popodne pako. A kako si ti ovako? Pa bre onako, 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 pa bre onako. 7. dana ja za kuću već sam plako.